Nastavljamo na četiri programa. Suzana Grubišić, Centar za spoljnu politiku, ovoga jutra sa nama. Suzana, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, kako hvala ste? Na pozivu. Dobro, kako ste evo, vi vredni? Evo, borimo Suzana, se ovde su bili ljudi koronu. Koji da. Dugo pamte i kažu nema uspeha zemlje dok ne stignu američke pare. Lepe su sve pare, i ruske, i kineske, i evropske, ali kad stignu američke pare i kad imaju oni neku asocijaciju koja štiti te pare, obezbeđuje, sve je u redu. I onda su se sećali onih vremena kad je pomognuta ona Titova Jugoslavija. Stigle su i te asocijacije koje su čistile, koje su te američke investicije štitili, ali druge strane tu dođu nove tehnologije. Mi znamo kako je su delovi Boeinga pravljeni kod nas, pa kako je FAP u Priboju pravio kamione po američkoj licenci. Mi znamo, znači, tad dolaze ozbiljne promene. Pa evo, trebalo bi već 21. septembra, kako mi vidimo, je najavljeno. Kad kažu Amerikanci, tu dolaze odmah, to sve ima neki red. Jest, da dođu, a inače je ova njihova razvojna agencija naslednica ove velike OIPAP, a Trump je DFC napravio kao pandan ovom kineskom projektu Pojas i put, davši im budžet od 60 miliona dolara za investicije izvan milijardi, pardon, za investiranje izvan... O milionima ne bi ni govorio. Ne, milioni su prošlost. Ovaj, sad pričamo o milijardima. I ozbiljno razgovaramo. Ozbiljni su, to je u stvari kao razvojna banka. Kada oni dođu, to je signal investitorima da dođu. I Rusi, oni dođu i sa bankom. To je bio... Pa ovo je neka vrsta, zove se razvojna... I Turci su došli sa bankom. Ne može bez banke. Razvojna, finansijska korporacija, ali u suštini je to... bank. Tako da oni će biti ti koji će određivati ja vrednost projekata i sve ostalo. Mi smo stalno sanjali da stignemo na zapad i tad su nam obećali, kaže, test. Kako? Da li zapad ozbiljno računa nas? Kaže, tek kad kod vas dođe Citibank, vi ste zemlja u američkom vidokrugu. I bila je jedna divna lokacija, to je restoran Zagreb, Ruski car. Tu se je spremalo otvaranje Citibanke. I izbili su ratovi, Citibanka nikad nije došla i prva Citibanka je bila u Segedinu. I znaju dobro oni koji su rušili Miloševića, oni su išli u Segedin, tamo su se davale pare, keš, onda su bacivali u neka odela, u neke jakne, u kofere. Znači, Citibanka je znak da Amerika računa na vas. Najavljeno isto da bi Citibanka mogla dođe. Znači, ceo ovaj ekonomski paket... To je ozbiljan plan. To je ozbiljan plan. Kao što od 1948. do raspada Jugoslavije postoji ozbiljan plan. Amerika stoji za... Evo, recimo, ovo gazivode. Ljudi ne znaju šta je to. Ja se sećam... Pa kako ne znaju šta je? Kad se to zvalo Ibar Lepenac. To je finansirala Svetska banka. Sve ovo što kod nas postoji, autoputeve i sve, sve su to međunarodne institucije Amerika. Kako ne znaju? Je li to možda ovi najglasniji što bi branili Kosovo? A ovi što bi branili Kosovo, niti su kad bili na Kosovu, niti znaju manastira, niti znaju Ibar Lepenac, ni gazivode. Dobro je, sad će verovatno sve saznati, nadam se, ali da ne pričamo o tome, jako ozbiljan ekonomski paket je dogovoren, to je ono što je suština ovog sporazuma, uz činjenicu da smo obnovili savezništvo sa Sjedinjenim Američkim Državama, mislim da to nema cenu, da je to toliko važno i za Srbiju i za region, da Sjedinjene Američke Države se zaista počnu ozbiljnije baviti ovim delom sveta, da ovde prepoznaju i sobstvene interese, a da mi naše interese uklopimo u njihove. Tako vidim ovaj ceo sporazum kao odličnu šansu, priliku da uz pomoć Sjedinjenih Američkih Država krenemo napred. Mi nemamo... A sve zavisi od Amerikanaca. Ili da će da te prime u Evropsku uniju. Tako je. Ili da će ti dati neke pare. Bez njihove podrške ne ide. Evo, vidimo... Kad su Amerikanci rekli da su Bugarska i Rumunija potrebni i NATO u Evropsku uniju, oni su primjeri. To niko nije pravio za njih pitanje da li su otvorili poglavlja. Ne, jesu. Dobro, ali nemoj tako. Ti si bila potpredsjednica za
evropske integracije i sjećamo se kad su Bugari 24 sata radili u parlamentu. Usvajali na engleskom. I na engleskom usvajali zakon. Ali to su malo... Jesu na engleskom. Nisu sve i nije baš tako bilo. Jesu neke. Činjenica, neke jesu, ali je činjenica da ni Bugarska ni Rumunija nisu bile 100% spremne. Jer da jesu, ne bi ih 10 godina nakon ulaska stavili pod sistem nadzora. Znači, 10 godina su... Pa jedno vreme nisu ni davali pare, jesu i pokrali. Pa korupcija jeste boljka, Rumunija se sa tim mnogo uspešnije bori, Bugarska slabije. I ove sve proteste što gledamo sada u Sofiji, evo poslednjih skoro nekoliko nedelja, to su sve protesti protiv korupcije. Znači, nije na stranu to što je članica Evropske unije, što koristi fondove i sve, ali korupcija nije iskorenjena. Tu nema nikakve dileme. Evo, vidjeli smo... Rumunija imala sreću da ima odličnog tužioca, Lauru Kavesi, koja je rešila mnoge... Ona je sad neki evropski tužac. Šta je ona? Pošto jer ona će da hapsi ovde po regionu. Neće. Neke režime koji su pali. Neće. Više se... Svi se nje boje, jer ona je u Rumuniji... hapsila i proterala iz zemlje trojicu premijera, nekoliko najbogatijih ljudi. To je najopasnije. Da, najopasnije je raditi po zakonu. I mnogima u regionu se ona pričinjava. Ona je primer kako... Je ona evropski komesar za pravosuđe? Ona je primer kako, kad poštujete zakon, možete mnogo toga dobrog da uradite, kad se ne obazirete na političke pritiske i sve ostalo. Ona je krenula akciju i protiv Ponte, i protiv Dragneva, i Gice, i razni ljudi koji su slobodu sačekali u Beogradu, koji su bežali. Bežali, ali, Bože moj, pravda na kraju je spora, ali dostižna. Sad, da li će ona da po Crnoj Gori, po Bosni i Hercegovini, po Srbiji, da hapsi? Nemojte da širimo dezinformacije, neće. Šta je njena dužnost? Ona se bavi svojim poslom. Usklađivanje evropskih zakona. To su i usklađivanje, i primjena, i velike istrage. Pa jel vi mislite da je Evropska unija bez korupcije, da to ne postoji? Pa toliko je bilo velikih afera, azerbejdžanske pare koje su služile za podmićivanje poslanika, razne druge pare. Nemoj to da govoriš o Azerbejdžanu. Vi znamo da je nekadašnji ambasador u Beogradu i Podgorici uhapšen. Nemoj molim to. Nema to veze s njim. Govorimo o Evropskoj uniji. To je nešto on ima. Kako je Azerbejdžan radi u Evropskoj uniji? Eto, da budem vrlo precizna. Pa kako je malteška novinarka stradala? Šta je ona sve istraživala? Tu se i neki naši pominju na tim papire. I neki Crnogorci. Vode tragovi do Crne Gore. Sada to treba do kraja istražiti. Ima tu svega. Hoću da kažem, ne izleči vas Evropska unija od svih boljki, ali vam da šansu da postanete uređeno, normalno. Evo, ti si bila ministar. Dođe, u jednom času u Briselu su odlučili da neće da nam daju pare. I oni kažu, mi smo vam davali pare, vi ste te pare pokrali. Vi morate da povedete akciju protiv organizovanog kriminala. I neka demokratska vlast poslije 2000. počela da hapsi te stečajna mafija, drupska, djubretarska, gaubarska, grobarska, ne znam, razne mafije. I sad hapse ljude i ovi kažu nismo zadovoljni. Svi ti ljudi su oslobođeni. I onda mi kažemo u samoodbrani, ma ko smo mi nemamo pare. Centar svetske mafije organizovanog kriminala je u Briselu. Dobro, to tako lepo zvuči kad se kaže, ali to nije tačno. Naprosto vi i u ovom procesu pristupanja treba da prilagođavate svoje zakonodavstvo, usvajate pravne tekovine Evropske unije. To su zakoni koji su već u praksi u 27 država. Usvojeni, ne znam, te 300 zakona evropskih, svaka glupost koja je u parlamentu u Beogradu usvajena, oni kažu to su evropski standardi. Svako je govori. Ne, to su zakoni iz evropske agende koju vi kao država koja pristupa Evropskoj uniji treba da usvoji. Pa za sve ove godine usvojili smo... Za ovih 20 godina, koliko smo usvojili? Pa nismo krenuli odmah od 2000-te da usvajamo, ali usvaja se godišnje po nekoliko stotina zakona, pravila, podzakonski akti. Nama su nudili Hrvati da su oni preveli te zakone pa da usvajamo na hrvatskom. Da ne bude na engleskom, baš da bi razumeli. Pa onda smo mi uradili, pa sam ja recimo dala, tada je potpredsednik crnogorske vlade bio Igor Lukšić, pa sam ja dala njemu te CD-ove.
sa prevodima. Čekala, ovako. Da ne moramo da Bugari dupliramo. Usvajaju zakone da na engleskom. Da ne moramo da dupliramo. Mi usvajamo zakone na hrvatskom, ni, a crnogorci na srpskom. Ne. Molim lepo. Sve, sve jasno. E, ali u suštini to je... Pa zvučat će nekima grozno, možda, kad kažem da je tu suštini jedan jezik sa nijansama i mi svi jedni druge razumemo. Dakle, nije bivalo nekih drastičnih korekcija u tim prevodima. U svakom slučaju da se međusobno u regionu... Dobro, mi smo inače izgubljeni u prevodu od dana. Da, da se međusobno u regionu pomažemo i podržavamo, to su tehničke stvari, ali koje značajno smanjuju troškove tog prevođenja. E, Suzana, kako ti ocenjuš to što je Crna Gora... otvorila sva poglavlja. Mi smo otvorili možda 18, polovinu. 18, malo više od polovine. Ima 35, mi smo 18. Sad, oni su neznatno zatvorili više. Koliko? Oni 5, mi 3. 3 su oni, mi 2. Privremeno. 3, 2 oni vode. Jest, jest. Ali pa, nemaju oni ništa od toga što su otvorili sva poglavlja? Prvo, krenuli su dve godine ranije. To se često zaboravlja. 2012. su krenuli. Ja ovo sad ne pričam kao opravdanje što mi nismo više, nego činjenica je da su krenuli. U jednom času Angela Merkel je rekla ne može više Srbija da otvara nego dva godišnje. Pa onda ovaj Macronov strah od proširenja sve blokira. Pa sve to ima, ima svoje razloge i drugo, dve godine je bilo prekida u dijalogu Beograda i Prištine. To poglavlje 35 je ključno u evropskim integracijama. Mi odavno nismo otvorili poglavlje. Evo sad smo prošli... Ove godine nijedno. Do sada. Do sada. Ali do kraja godine ima šanse Nemačka predsedava da ukoliko vide postoji napredak. Amerike ili od Nemačke? Pa, hajde da kažemo da zavisi od svih 27 u teoriji. Jer kad nismo otvorili tokom hrvatskog predsjedavanja u junu, sedam zemalja je bilo protiv. Ne. Uopšte Hrvatska nije bila... Jesu Hrvati zabranili? Ne. Oni nisu bili među tih sedam zemalja koje su bile protiv otvorenja. Ko je bio protiv nas? Pa, na prvo mjesto je Nemačka bila protiv. Ali govori se da je blokiranje Srbije obično, ili je to od Nemačke javno, ili oni poture Holandiju koja je glavna... Da, Holandija uvek ispadne, ono, kako se kaže, bad boy. Holandjani i stalno... Iako oni nemaju ništa s nama. Njihova je uzrečica uvek strict but fair, strogi ali pravedni. E sad, to kad se primenjuju u praksi, oni su recimo bili najtvrđi prilikom davanja kandidature Srbiji, jer nisu hteli bez pune saradnje sa Hagom. Pa recimo, pripadaju i grupi ova četvorka štedljivih. Kad se donosio budžet, Holanđani su, Mark Rutte, premijer, je bio zvezda tih samita, zato što nije hteo da popusti ovim južnim, siromašnijim evropskim zemljama, da se taj i korona fonda, kasnije i budžet, donesu izbalansirano, da se smanje te razlike između severa i juga. Suzana, i ti si bila gost i ja ovdje ponavljam, Hrvatska dobila 20 milijardi, Bugarska 30, međutim, čitao sam ovog vikenda Hrvatsku štampu i oni kažu, ma kakva Evropa, oni su mislili će im dati 20 milijarde, a to je na 10 godina, 2,5 milijarde godišnje, njima je to malo i nama bi bilo malo. Nama trebaju ozbiljne pare i njima i nama. Nama su potrebne ozbiljne investicije, a ako i kada postanemo članica, imat ćemo prostora, imat ćemo pravo da povlačimo mnogo više iz strukturnih fondova. Sada imamo pravo na ove predpristupne fondove, to je oko 200 miliona evra godišnje za reforme. Jer nama je to izgledalo, oni dobijaju 20 milijardi, mi 200 milijardi, pa to je ponižavaj. Zemlja članica prvo dobijaju iz evropskog budžeta, nešto uplaćuju, više od uplate dobijaju nazad iz Evropske unije. Oni su članice, imaju pristup i kohezionom i strukturnim ostalim fondovima, dakle stvar je sasvim drugačija. Mi samo možemo da saberemo koliko smo, koji nam je gubitak što nismo članice. Ali nije da smo se baš mi sami i pitali da li smo želeli ili ne. Ne, prvo su rekli ne možete. Ima i do nas nešto. Ne možete vi zbog nedovoljne saradnje sa Haškim tribunalom. Sećamo se
da smo kao ozebo sunce čekali godišnje izveštaje i Karlo Del Ponte i posle Bramerca i sad kaže uvati Mladić, uvati Karadžić, uvati Škaradžića, daj Mladića, kaže de Hadžić, ovi nisu ni znali Mladića Vencu da je tu negde se krije. On se krije u Hrvatskoj u tom času, nije ni bio u Srbiji. Ali onda kad se to završi, oni kažu, a da imamo šta ćemo s Kosovom. Šta ćemo s Kosovom i... I evo u toj priči nam život prođe. Od tada to traje. Pa to je jedan od razloga zašto bi trebalo opet uložiti maksimalne napore da se kosovsko pitanje reši. Ali tako da Srbija zaštiti sve svoje nacionalne interese, tako da Srbija ne bude ponižena i poražena. Jer valjda nam je dosta... Ja imam sposobnost rešenja, ali srećo mene niko ne sluša. A to je da čujemo ekskluzivno. Da odemo tamo u Brisel, kažemo, nećemo u Evropu bez naše braća Albanaca. Samo zajedno ćemo ući u Evropsku uniju. Neću da čujem da primate nas Srbe, a bez Albanaca. E pa postoji... Kad bi izašli s tom parolom. Evo, ovo što... Ne, to bi se razumelo. Ja sećam ove prethodne ministre saobraćaja, moje prijatelje. Ja kažem, ma to što vi radite, to su gluposti. Samo recite, hoćemo put za Prištinu. Daće vam evropske pare. Ja sam to govorio pre 20 godina. A nikome nije slušao. Evo, sad su vas poslušali, jer evropske pare su već tu za izgradnju puta 325. Pa posle 20 godina ti ga poslušali. Ja sam to govorio i Mrki, i Veli, i ovim, i onim. I sad će i američke pare i taj put će se, nadam se, u skorije vreme izgraditi. Već je jedna deonica koliko sam slušala. Moja mladost je prošla u Jugoslaviji. Vi pričate, nećemo... Od američkim parama i znam kako je to bilo. Da ne trošite reč, idemo mi na EPP. Ali da ne očekujemo da će ovo biti neki Maršalov plan za Srbiju. Neće. Ali će doći ovo. Mnogo smo se napatili. Mnogo smo se napatili. Nama treba Maršalov plan. Da, to bi trebalo da stigne iz Evropske unije. Na jesen isto investicioni plan veliki za Zapadni Balkan. Bolji je euro, ali ja više verujem u dolar. Ja sam najviše verovao u nemačku marku. Hvala. Ja ipak u dolar. Pa ja mogu i u dinar, ajde da se podelimo, da svako nešto. A rublje, ko veruje u rublje? Ne, 377-8255, javite se ko veruje u rublje. Neka se javi. Neka se javi. EPP.